Meni ćete morati od sada da se obraćate preko sekretarice. Neponovljiv. Sekretarica se nalazi iza mojih, s moje leve strane, iza ovih vrata ovde. Sekretarica jeca. Mala, ja mi se tražite tamo. Nezamisliv. Ubi! Ova devojka treba da mi je 7, ne možemo, 77. Tako je, bre, bravo. Što je Viki nije danas? To je problem. Ja ću sam sada da kažem glasno! A ne možda je kažeš ti da ona pritisnula sada! Ona je zvučila sada u tebe pritisnula! Ali mogu! Šou se nastavlja. Nisam tu. Kad završiš te akte, dođete objasniti neke stvari. Zvezde Granda, subota u 21.